Pozdrav svima, Nenadem ovde. Danas ćemo ponovo pričati o Binatexu, zato što ste vi jako puno tražili to. Ja nisam odavno snimao video o Binatexu i odavno nisam čak ni ulazio na njihov sajt. Mnogo vas mi je slalo poruka da li i dalje Binatex radi, da li to sve funkcioniše, tako da ćemo sada ponovo, posle ne znam koliko meseci, proveriti da li sve radi i da li i dalje funkcioniše. Ja ću odmah ovde na početku da stavim, da promenim jezik, da bude na srpskom, čisto da bude lakše. Za one koji baš ne znaju šta je Binatex, Binatex je sajt gde možete da trgujete binarnim opcijama. Pa kako sve funkcioniše, dakle jednostavno idete na pokušati. Ovde je potrebno da unesete svoj e-mail i da potvrdite da imate 18 godina. Možete se takođe prijaviti preko nekih od društvenih mreža koje su ovde ponuđene. Ja, pošto već imam nalog, samo ću ići nastavi. Dakle, nastavi. Ovde unosimo lozinku, ja naravno već imam kreiran nalog, pa ću samo ići nastavi, a vi ako nemate, idete na drugi nalog i napravite nalog ako nemate. Ok. Dobro, ja ovde imam neke pogodnosti jer imam i VIP status jer sam jako dugo ovde, tako da, kao što vidite, ovde imate dakle tu jednu kontrolnu tablu gde možete pratiti ovaj grafik. Takođe, s desne strane se nalaze još neke korisne opcije koje ću vam svakako sada objasniti. Evo, ako pre nego što počnem sa licitacijom, evo da vam pokažem prvo kako se novac ubacuje na Binatex. Dakle, idete jednostavno na depontovati novac, malo je loše prevedeno, trebalo bi valjda biti depozit novca, ali dobro. Ovde izaberete da li ćete kreditnom karticom, bitcointom ili elektronskim novčanikom. Ja obično to radim preko kartice. Sada da objasnim ovo, s obzirom da mnogi nisu razumeli šta ovo zapravo znači. Dakle, vi ovde možete da ubacite novac minimum $10. Međutim, ako ubacite 50, dobijete 20% bonusa. Ako ubacite 125, dobijete 35% bonusa, odnosno, dakle, ako ubacite 50, dobit ćete još $10 dodatno. Ako ubacite 125, dobit ćete 43 dodatno i tako dalje. Znači, ne morate ovo da radite, možete i ručno ovde da unesete, na primer, $10 da želite da ubacite, ali u tom slučaju nećete dobiti taj bonus. Dakle, možete, kažem, i sa ovim bonusevima, a možete, znači, i ručno kako vi hoćete. VIP status vam daje dodatnih $240, ako ubacite naravno 300, što znači da ćete imati 540 ukupno, a takođe dobijate i VIP status koji vam neke dodatne mogućnosti daje, a o tome ću pričati malo kasnije. Ok, šta sada? Recimo da hoću da ubacim samo $10 bez ikakvih, da ne dobijem nikakav bonus, idemo depozit i sad me on prebacuje na stranicu gde unesem broj kartice. Ovde unosite, dakle, prednji broj kartice, znači onih 16 brojeva, čini mi se da ima. Ispod unesete mesec i godinu vaše kartica kada ističe i ovde unesete vaše ime i prezime. Ime i prezime mora biti isto ime i prezime koje piše na kartici. Ako piše velikim slovima, ovde morate uneti velikim slovima. Ovde treba da unesete, znači, onaj CVC, odnosno ona 3 poslednja broja na zadnjoj strani kartice. Ok, idete naravno plati i to je to. Ja neću to da radim, pošto već imam novac na računu, pa ću se vratiti na trgovanje. Evo, ako sa ove leve strane tu možemo vidjeti neke signale, ukoliko ste VIP, imate te neke signale koje vam ukazuju na to da li pada ili se podiže. Ja neću sada da gledam uopšte te signale, jer mnogi nisu VIP, pa prosto neće imati možda tu opciju. Ovde imate takođe video obuke koje su vrlo korisne, tako da eto možete to pogledati. Ja ću za licitaciju koristiti moju metodu, a to je, gledat ću dakle da li konstantno opada ili se podiže i na osnovu toga ću odlučiti da li trebam da, kako trebam da licitiram. U principu, po meni, ako vidim da stalno pada, dakle ovde samo da kažem da imate mogućnost i da izaberete razne valute, ja uvek idem na evro, nekako sam navikao. Dakle, kao što vidite, ovde ima znatan pad,
Što znači da ako nastavi da pada, da bi uskoro trebalo da se i podiže. Pa ću ja sada ovde staviti, na primjer, da se podiže. Ohoho, malo sam otišao, nećemo toliko. Mnogo je. Dakle, da se... Samo da vidimo šta je bro. Aha, pokrenuo sam, ok, znači da se podiže, nisam pratio ovde. I kao što vidite, podiže se, znači bitno je sada samo da ne ispadne ispod ove linije. Ima jako čudan pad. Sačekat ću malo. Ako vidim da se mnogo diže, kao što vidite, ja ću sada ići na dole. Da vidimo. Znači ovo je za sada dobitno. Ako nastavi da raste. A ovo znači je za sada... Pa i ovo je dobro. Otišlo. Previše otišlo na dole. Molim te da se podigne malo. Ok, ovo je jako zanimljivo sada. Samo da ne padne. Samo da ne padne. Ne! Nema veze. Ovo smo izgubili, šta sad? Ajde, pokušamo ovo. Bi trebalo da ostane na dole. Ne bi trebalo da pređe gornju liniju. I da, ovo je bilo dobitno. Kao što vidite, dobio sam... uložio sam 10, zaradio 18,5, ovo je bilo dobitno. Sad ću morati biti malo pažljiviji. Znači, i dalje vidim u odnosu na prethodno da je ovde i dalje pad. Tako da trebalo bi na neki način da se sad počne diže, pa će opet da se diže. Nadam se da će i ovo biti dobitno. Naravno, ako ide ovako po crti, isto je dobro. Samo je bitno da ne ide ispod crte. Ostalo je još koliko vremena. Ja sam išao na minut, tek sad vidim. Možete naravno i da smanjite ovde vreme, čini mi se. Nekada je moglo i na 30 sekundi, ali sada više ne može. Znači, minut je minimum kod mene. Nekad znam da je moglo manje. Dobro, ostalo je još nekih 20 sekundi. 15. Samo da naglo ne padne ko malo pre i bit će super. Za sada je dobro. Još 3, 2, 1, 0. Bravo, dobili smo. Znači, dobio sam još 18. Znači, uložio sam 10, dobio sam ukupno, znači, imam 18, odnosno još 8,5 sam dobio. I u principu tako se radi. Znači, da li je to neka vrsta kocke, moglo bi se reći, ali moj neki metod je da pratite, znači, prethodno. Možete ovde čak i da ovako vidite, da zoomirate i odzoomirate i onda gledate da li je, recimo, pozadi bilo preveliki pad ili preveliko dizanje, da tako kažem. U tom slučaju, znači, ako je bilo ovako veliko dizanje, sad bi najverovatnije biće pad. Tako da ovde bi sad trebalo da se ide ovde, zapravo ovde bi trebalo sada da se ide na dole. Ja neću sad, dovoljno je. I uvek, naravno, treba da stanete posle određenog vremena. Znači, kad vidite da dobijate konstantno, stanite, napravite pauzu, nemojte da nastavite dalje, da ne biste počeli da gubite. Sad sam upravo vidio da sam ja ovde, imate, dakle, ovde ove kao turnire koji vam daju, to sam zaboravio da kažem, vidite ovde ima i još neko iz Srbije, neki Miroslav, koji vam daju neke dodatne bonusove ako uđete u top 10, čini mi se, da, u top 10. Znači, vidite, ja ću ovde dobiti plus 20, ako se naravno zadržim na toj poziciji, a da biste zadržali na toj poziciji, morate konstantno da ovde, da se igrate, ajde da kažem tako, na platformi. Evo, ako jedna nova stvar, kao što vidite, nisam više u top 10, pao sam na 27. mesto, ali nema veze, posle ću da igram, pa pokušat ću ponovo da uđem u top 10. Ono što sam hteo važno da kažem jeste da postoji nešto novo što se zove točak sreće. Kaže, kada se skala kompletira, imaćete šansu da osvojite korisnu nagradu sa jednokratnim efektom. Skala je svo vreme ili ti sve vreme u procesu
kompletiranja, čak i kada niste tu. U suštini, koliko sam ja uspio da se informišem, koliko sam uspio da pročitam o ovome, dakle, kada se ovo napuni skroz do kraja, imat ćete mogućnost da zavrtite jedan kao točak sreće, koji će vam doneti neku nagradu. Ja sad dosta to nikad nisam vrtao, jer to je nova opcija i ne znam šta se dešava, tako da ostaje samo da sačekam da vidim kada će se ovo napuniti da bih saznao šta to tačno znači. Ali eto, to je nova opcija. I dakle, još jedan put da napomenem, kada uđete u kada uđete u podešavanje vašeg profila, imate ovde mogućnost, znači, da isplatite novac koji ste zaradili. Još jedan put ne možete isplatiti bonuse. Znači, bonusi kada dobijete služe vam samo da možete da licitirate sa njima. Znači, samo zarađen novac od licitacija možete isplatiti. Znači, idete ovde na isplatu. I još jedna važna stvar koju inače mnogo ste postavljali pitanje o tome, dakle, ja ne znam da li je moguće preko Mastercard kartice da se isplati. Neki su rekli da je moguće, neki nisu. Ja znam da je sa Visa karticom moguća isplata. I još nešto hoću da kažem, a to je ovaj levels. Znači, tu možete da vidite otprilike koji ste level, pošto sam ja VIP level, pokazat ću vam samo koje su mogućnosti VIP levela. Dakle, imam takozvani cashback 22%. Znači, povraćaj procenata u slučaju da imate neuspešan trending day, odnosno neuspešan dan licitiranja, da tako se izrazim. Otkazivanja transakcije je 20%, znači mogućnost, sad nisam siguran šta je baš ovo. Trending turnover, which is request to, ne znam iskreno šta je ovo, nisam siguran. Ovo je mesečni limit, znači koliko može da se isplati, dnevni cashback, maksimalne transakcije i to je ono što otprilike dobijate sa VIP statusom. Naravno, ovde postoje još neki statusi koji su iznad, da kažem, VIP-a, ali to znači sakupljate time što duže i duže licitirate ili ako recimo kupite, kao što sam vam malo pre pokazao ovde, VIP status. Odnosno, ako uplatite $300, dobijate automatski VIP status, a kasnije taj VIP status možete da nadogradite u Pro ili specijalista ili šta već ovde ima, tako što, znači, igrate se ovde, da tako kažem. To je to. Ako imate nekih dodatnih pitanja, pišite mi dole u komentarima. Takođe, nemoguće je da svima da odgovorim, tako da u opisu videa uvek stavim link do kontakt forme gde možete lično da me kontaktirate ako vam ne odgovorim u komentarima. To je to, ja sam Nenad, do sledećeg videa, srdačan pozdrav.